Čuvari biblioteke. Glenn Cooper. 29. poglavlje. Will je ostavio jednu od bombi u podnožju stepenica koje su vodile naviše do hangara, a drugu na stepenicama koje su vodile iz biblioteke gore u kuću. On i Nancy su se vratili uza stepenice u farmersku kuću sa kasijom i ostavili Filipa i Haven u podzemlju radi njihove sigurnosti. U dnevnom boravku je telefon ponovo zvonio, ali ovoga puta se Will javio. "Kako ide?" rekao je on prkosno. Pukovnik Wolford je odgovorio izazivačkim tonom. "Sa kim govorim?" "Zovem se Will Piper." "Shvatam, gospodine Piper. Ovde je pukovnik Barry Wolford iz britanske vojske. Gospođica Locke me je obavestila da ste se duboko uvalili u ovo." "Ja to ne bih tako opisao, pukovniče." "Pa, možda se tu malo ne slažemo. Možda bih mogao to da nazovem stokholmskim sindromom, kada se čovek identifikuje sa onima koji su ga oteli. Ja bih to nazvao neposrednim nagonom samoodržanja. Vidite, ja znam kako će se ovo odigrati. Vi ulazite ili Amerikanci ulaze, ili Kinezi ulaze. Nije važno ko. I ono što će vas zanimati bit će biblioteka. Lightburnovi, moja porodica, svi drugi koji se nalaze ovde, bit će smetnja. Vi ćete hteti da ovo bude potpuno hermetički zatvoreno i zaštićeno od curenja informacija." "Ja sam vojnik, gospodine Piper. Imam striktna ovlašćenja, ali siguran sam da ćete, kada s porodicom budete na sigurnom, moći da izrazite zabrinutost odgovarajućim civilnim vlastima." "Pukovniče, neću se raspravljati oko nečega što znam da je činjenica. Javio sam se da vam kažem kako je sve što vam je Annie Locke rekla činjenica. Mi smo ovde napravili svoje uporište. Ako uđete nepozvani, bit ćete dočekani smrtonosnom silom. Sad, to možda neće uplašiti čvrstog momka kakav ste vi, siguran sam, ali evo nečega što bi moglo da vas uplaši. Ako uđete unutra, pucajući, nećete dobiti biblioteku, dobit ćete pepeo. Kao nadležnom terenskom oficiru, dupe će vam izgoreti isto kao ove knjige. Da li me razumete?" Pukovnik je posle izvesne pauze odgovorio da je savršeno razumeo i pitao Vila šta želi. "Pošaljite ovamo ekipu BBC-a da napravi emisiju uživo. Gledaćemo je na televizoru da budemo sigurni da nije prevara. Kada BBC prenese ceo obilazak ovog mesta, onda ćemo izaći odavde. I još nešto, neka novinari donesu pismo sa pomilovanjem za Lightburnove, koje je potpisao ministar unutrašnjih poslova." "Još nešto?" upitao je Wolford službenim, ali ljutitim tonom. "Da. Recite mi, da li je Greg Davis mrtav?" "Jeste." "Kako je umro?" "Da budem potpuno iskren, uopšte nisam siguran. Okolnosti smrti se istražuju." Baš pre nego što će prekinuti vezu, Will reče: "Ja bih gledao na istok, pukovniče. Pozovite me ponovo kada budete imali odgovor." "Trebalo bi da sedim sa njima," rekla je Haven. "Hoćeš li ti da dođeš?" Filip je krenuo sa njom u sobu pisaca. Svi riđokosi muškarci su podigli pogled ka njoj. Iako se nikada nisu smešili, izgledalo je kao da su im se izrazi lica umekšali u njenom prisustvu. Ona i Filip su seli u prednji deo prostorije i gledali ih kako rade svoj posao. "Na čemu rade?" upitao joj je Filip. "Na 2611. godini." "Teško je zamisliti tako daleku budućnost," reče on. "Bilo bi sjajno videti imali nekih čudnih imena, kao da su imena vanzemaljaca sa druge planete. Da li si ikad gledala?" "Ne." "Zašto?" "Nije moje da gledam." "Mogu li ja?" "Ne verujem da bi trebalo," rekla je. "Danas se čudno ponašaju." Filip nije znao kakvo je njihovo uobičajeno ponašanje, ali je shvatio na šta misli. Nijedan od njih nije pisao brzo i bez zastoja. Počinjali su i zaustavljali se, sa oklevanjem držeći olovku iznad papira. A kada nisu pisali, meškoljili su se u svojim stolicama kao da pokušavaju da pronađu udoban položaj.
Angus, najstariji pisac, jedva da je uopšte pisao. Umjesto toga je tu pozurio u papir pred sobom i balavio više nego obično, od čega je stranica postala mokra i neupotrebljiva. Možda ih je uplašila sva ta buka napolju, reče Filip, i svi ovi novi ljudi. Haven je ustala i uzela čist peškir. Prišla je Angusu i obrisala mu lice, pa zatim košulju i list papira. Čekaj da ti dam novi, rekla mu je, krenuvši prema kraju stola gde je stajao spreman tabak papira. Matthew, 21-godišnji pisac sa crvenkastim čekinjama na bradi, odjednom je ustao sa stolice, glasno gunđajući. Bio je mršav, kao i svi oni, i ne baš snažan, ali je neočekivano brzo zgrabio Haven oko struka i bacio je na pod. Hej, viknu Filip. Haven se borila i otimala pod Matthewovom težinom. Mladić je pokušavao da joj zadigne haljinu. Pogled mu je sada bio unezveren i strasno se prislanjao uz nju, dok su ostali pisci nastavljali svoj posao kao da se ništa ne dešava. Filip je pritrčao i opkoračio Matthewa, pokušavajući da ga podigne sa devojke koja se očajnički koprcala. Bio je previše težak da bi ga podigao, pa mu je Filip privukao pažnju tako što ga je udario pesnicom u desno, pa u levo, pa ponovo u desno uho. Matthew je jauknuo od bola i otkotrljao se u stranu, pokrivajući uši da se zaštiti od novih udaraca. Molim te, Filipe, nemoj da ga povrediš, viknula je Haven. Ubiću ga, vikao je Filip, ponovo podižući stegnutu pesnicu. Ona je ustala, izravnala haljinu i kleknula pored pisca koji se zaklanjao rukama. U redu je, Matthew, u redu je, rekla je utešno. Niko te neće povrediti, niko nije ljut na tebe. Filipe, pomozi mi da ga odvedem do njegove stolice. Filip je nevoljno poslušao. Matthew je tiho sedeo neko vreme, pa podigao svoju olovku. Napisao samo jedan redak, pa stao. Kapljica krvi sa posekotine na njegovoj slepočnici pala je na papir i on je buljio nju kao opčinjen. Haven je potrčala po peškir i pritisnula ga na njegovu malu posekotinu. Da li ti se ovo ikada ranije dogodilo? Iznenada je upitao Filip. Ne, ali to je moralo da se dogodi jednom, zar ne? Takav je naš način života, Filipe, rekla je tek nešto glasnije od šapata. To ne mora da mi se sviđa. Mojoj majici i tetki nije moralo da se sviđa. Filip samo reče. Čoveče, uzela ga je za ruku sa teškim uzdahom. On ju je čvrsto stegnuo i rekao. To se sada neće desiti. Haven, čula si moga tatu. Tvoj život će se promeniti. Da, svakako će se promeniti, rekla je sklanjajući svoju crvenu kosu sa očiju da obriše oči. U redu. Sljedeći čahovski potez, rekao je Will, predajući slušalicu fiksnog telefona Nancy. Obavi svoj poziv. Sigurna sam da će Britanci prisluškivati, reče ona. Nije važno, igraj za publiku. Pozvala je direktora FBI-a, Periša, na kancelarijski broj. Bilo je skoro 8 sati uveče u Vašingtonu, ali je računala da će on još uvijek biti tamo. I bio je. Upitao ju je gdje se nalazi i kada mu je rekla, prasnuo je poput vatrometa, ponovo govoreći o neposlušnosti. Moraš da pređeš preko toga, odgovori mu Nancy. Ovdje sam i ovdje se kuva veoma ozbiljna stvar. Da li je ovo bezbedna linija, upita on. Nije, onda moram da budem obazriv. Dovoljno je reći Nancy da mi imamo jasnu predstavu šta se dešava u Pinu i postoji visok stepen interesovanja za ta sredstva. Ipak izgleda da ima i drugih zainteresovanih strana. Britanska vojska nas je već obavestila da namerava da uđe na silu. Prilično je jasno da se i Kinezi približavaju. Periš je glasno ispustio vazduh koji je zadržavao. Kako znaš za to? To je duga priča, ali znam ko je pošiljalac čestitki. On je mrtav. Bio je povezan sa Kinezima. Gospode, potrebna nam je tvoja pomoć, reče ona. Ovdje je u pitanju život ili smrt. Potrebno nam je da ubediš Britance da pristanu na naše zahteve.
Ispričala mu je za televizijsku ekipu za prenos uživo i pismo pomilovanja za Lightburnove. Inače, niko neće dobiti biblioteku netaknutu. Parrish je slušao, a onda joj je odgovorio zvučeći napetije nego što ga ikada čula. Postoji problem u tome, Nancy, i nije me briga što ovo govorim preko nebezbedne linije, jer mislim da svi znaju kakva je situacija. Vlade Sjedinjenih Američkih Država i Britanije nisu više na istoj strani u ovoj stvari. Oni će uraditi ono što moraju, a mi ćemo uraditi ono što mi moramo. I neka nam je Bog u pomoći, izgleda da i Kinezi misle isto tako. Ovo se neće završiti tako što ćemo svi zajedno veselo pevati oko logorske vatre. U jedan sat posle ponoći Kenny je primio poziv koji je čekao. Ovo je odobrenje iz Bele kuće, rekao mu je admiral Sage. U 2 sata treba da potajno uđete u kompleks i obezbedite metu. Kada uspete u tome, pridružit će vam se jedan ili više timova mornaričkih foka iz Združene komande za specijalne operacije, koji će uskoro i preuzeti kontrolu nad sredstvima. Njih će podržavati 3. bataljon rangera koji se sprema da krene iz baze Rafa. Britanci su nam uskratili pravo na uzletanje i sletanje u našim objektima koje delimo sa Rafom, ali mi smo u raspoloženju da im kažemo, ma nosite se. Rangeri će Britance držati dovoljno dugo zauzete da mi dovedemo eskadrilu teretnih helikoptera i odnesemo knjige. Počećete od 2027. i uzeti onoliko decenija i vekova materijala koliko je to za čoveka uopšte moguće, pre nego što se povučemo. Jasno? Da, gospodine, rekao je Kenny dok mu je srce lupalo. Šta je sa Kinezima? Izgleda kao da i oni dolaze, uzbuđeno reče admiral. Njihova flota se bliži udaljenosti sa koje mogu da udare. Prepusti rangerima i vazdušnim snagama da brinu o njima. Uz to, ni Britanci ne nameravaju da puste Kineze da umarširaju bez dobre borbe. Ostani usredsređen na svoj cilj i nemoj da ne uspeš. Tokom kratkog perioda tišine, Kasija je napravila čaj. Pozvala je Daniela iz dnevne sobe i dala mu njegovu omiljenu šolju, pre nego što je poslužila i Nancy i Vila. Njih 4 su seli na kuhinski pod zbog straha od snajpera, iako im je Nancy rekla da nigde unutra nije zaista bezbedno. To je utešno, rekla je Kasija, otpivši gutlje čaja. Izvini, odgovori Nancy, ja sam cura koja sve kaže otvoreno. Mogu li da pitam koliko dugo ste vas dvoje u braku, upitala je Kasija. 16 godina, uključio se Will. Dobrih 16 godina. A vas dvoje? 25, reče Daniel. Vreme brzo prolazi, zar ne? Nancy klimnu u znak potvrde i dodade. Živeli smo svaku godinu svog braka, pretpostavljajući da će 2027. možda biti kraj. Vi ljudi ste možda jedina porodica na svetu koja je znala da nije tako. Možda vam je bilo bolje što ne znate, rekla je Kasija. Zašto? Upita Will. Pa pogledajte vas dvoje. Videla sam kako potajno gleduckate jedno drugo. Izgleda kao da se mnogo volite, kao tek venčani. Možda je pomisao na horizont održavala stvari svežim. Daniel upita svoju ženu. Kako onda objašnjavaš naše bračno blaženstvo? Daj, molim te, uzviknu Kasija, blago ga ritnuvši. Malo si prestar da postaneš komičar, zar ne? Telefon zazvoni. Will je čučeći otišao do dnevnog boravka i javio se. Na vezi je bio pukovnik. Ovde je Wolford. Da li je to Piper? Nadam se da ćete mi reći da je ekipa BBC-a na putu ovamo. Avaj, ne. Pogrešan potez. Slušajte, mislim da je najbolje ne zaobilaziti oko suštine, reče pukovnik. O vašem predlogu se raspravljalo na najvišem nivou. Nije prošao. Zapravo je dosta silovito odbačen. Lightburnovi su kriminalci i mora da im bude suđeno. A knjige su nacionalno bogatstvo i kao takve moraju biti zaštićene od određenih stranih sila koje prete da ih uzurpiraju. Plašim se da ću morati da vam dam ultimatum.
Izađite u roku od sat vremena, sa rukama na potiljku, jedno po jedno, ili ulazimo. Da li ste jasno razumeli, gospodine Piper? Evo šta sam razumeo, povika Will. Razumeo sam da ćeš u istoriji biti prikazan kao naročito jadan i glup kreten. Zatim je zalupio slušalicu, dopuzao nazad u kuhinju, seo prekrštenih nogu na pod i nastavio da pije čaj. To je dobro prošlo, reče Nancy. Da li je uvek ovakav, upita Kasija, blago se nasmejavši. Verovali ili ne, ublažio se s godinama. U sobi za hitne sastanke u Whitehallu premijera Hastingsa su obavestili da je predsjednik Dumont na vezi. Prihvatio je poziv i prebacio ga na speakerfon. Nestalo je oslovljavanja po imenu i neformalno izražavanje. Gospodine premijeru, rekao je predsjednik, istoričari neće imati dobro mišljenje o nama ako ne uložimo posljednji napor da kompromisom rešimo naše neslaganje. A kakva je vaša definicija kompromisa, gospodine predsjedniče? To je plan u tri tačke. Mi preuzimamo kontrolu nad bibliotekom, pomažemo vam da odagnate Kineze i pošaljete Severnomorsku flotu nazad u Tianjin i puštamo vas da postavite stalni tim analitičara na jezeru Grum da pretražuju bazu podataka kada se ona tamo postavi i pusti u funkciju. Hastings je pogledao oko svog konferencijskog stola u svoje ministre i članove odbrambenog štaba, koji su odmahivali glavom. Ovaj kompromis, gospodine predsjedniče, zvuči sasvim identično kao vaš prvobitni zahtev. Evo moje zamisli o kompromisu. Mi ćemo kontrolisati britansku biblioteku u britanskom objektu, koji će biti izgrađen na britanskom tlu. Vi ćete ispuniti svoje obaveze iz NATO-a i pomoći nam da oteramo Kineze, a mi ćemo vas pustiti da postavite tim analitičara u Britaniju, da istražuju bazu podataka kada, kao što ste rekli, ona bude postavljena i puštena u funkciju. Predsjednik Dumont je brzo odgovorio: neće moći tako, gospodine premijeru. Imam čvrst stav o ovome. Naši pravnici su pregledali pismeni sporazum koji su Churchill i Truman potpisali 1947. i uvereni su da pojam biblioteka obuhvata materijal koji imate u PIN-u. Dakle, to je vlasništvo Sjedinjenih Američkih Država i mi nameravamo da tražimo svoje vlasništvo. Hastings je od besa i osjećaja o važnosti trenutka ustao iz svoje stolice. Dozvolite da vas upozorim, gospodine predsjedniče, da će pokret ljudstva i materijala iz bilo kog vašeg objekta u našim bazama RAF-a biti smatran činom neprijateljstva i u skladu sa tim ćemo se prema njemu i odnositi. Mi smo, kao što vam je dobro poznato, nuklearna sila i kineski, vaš ili bilo čiji napad na našu suverenost jeste de facto ratni čin. 30. poglavlje. U sedla. Kenny je ubacio metak u cev svoje jurišne puške, a Lopez i Harper su učinili isto. Gurnuli su opremu koja im nije bila neophodna pod neko smrznuto žbunje i počeli da se prikradaju niz brdo. Kenny je vodio prema putu široko zaobilazeći mesta gdje su policija i vojska bili najgušće koncentrisani ispred farme. Njihova meta je bila grupa od tri, naizgled nenaoružana ili slabo naoružana policajca na najsevernijoj granici imanja, koji su gurnuti u stranu radi dolaska brojnih pripadnika specijalnih jedinica i vojske. Gledao ih je kroz dvogled i dopalo mu se ono što je video. Oni su bili laki za skidanje. Krenuli su prema svojim metama hitro i tiho kao velike mačke kada se približavaju svom plenu, dok nisu dovoljno blizu da se bace na njega. Policajci su se vrzmali po ivici puta, trupkajući nogama u pokušaju da se zagreju. Čuvari su izveli svoj posljednji trk preko puta brzinom pume. Svaki je odabrao po jednu metu i obrušili su se svaki na svog izabranog čoveka. Kenny je brzo proverio da vidi kako se Lopez i Harper snalaze.
Sva trojica su se kretala u skladnom ritmu. Nakon što su odvukli onesposobljene policajce iza živice, skinuli su im spoljašnje delove odeće i izašli iz žbunja, izgledajući u velikoj meri kao lokalni pozornici sa puškama skrivenim ispod kaputa sa kapuljačom. U redu, započnimo ovu žurku, rekao je Kenny. Krenuli su duž puta prema farmerskoj kući. Vod prvog lankesterskog puka smestio se uz ivicu puta u odbrambenom položaju, pri čemu je polovina njih bila okrenuta prema farmi, a polovina štitila krilo. Kenny i njegovi ljudi promarširali su pravo pored njih, nastavljajući da ćute kada se jedan vojnik našalio na njihov račun kako će im glave biti raznete. Kada su prošli pored voda, Kenny se zaputio preko polja, usmeravajući se prema malom kamenom hangaru. Bilo je 5 minuta do 2 sata. Borbena grupa iz tima 6 mornaričkih foka, nekih 40 ljudi, već su bili na položaju na Haifelu. Došli su istim putem kao Kinezi, ali tako nisko da njihovi helikopteri nisu ostavili nikakav trag na radaru. Koristili su spaljeni trup kineskog helikoptera kao zaklon. Poručnik koji ih je predvodio gledao je kroz dvogled kako Kenny vodi svoje ljude prema spoljašnjoj građevini. Njegov terenski oficir je rekao: "Trebalo je da nas zaduže za ulazak." Poručnik odgovori: "Ti ne znaš za momke sa jezera Grum, zar ne? Oni su dobri kao i mi. Neki kažu i bolji." U sobi za hitne sastanke ministar odbrane je podigao pogled sa svog ekrana i procedio: "Upravo su me obavestili da je 10 helikoptera i drugih letelica prekršilo našu zabranu letenja u Mildenholu i poletelo. Zaputili su se na severozapad." "Prema Kambriji?" upitao je premijer. "Izgleda da je tako," odgovori ministar. "Sačekajte, imam još jedan dolazni poziv." Ponovo je stavio slušalicu da čuje poruku iz nadzorne stanice u bazi Rafa, a onda ju je skinuo da objavi: "Nesreća nikada ne dolazi sama. Izgleda da su Kinezi podigli u vazduh niz letelica sa nosača aviona Wen Jiabao. Izloženi smo napadu na 2 fronta, premijeru." Hastings se srušio u stolicu i pogledao svoje ljude. "Mogu li da dobije mišljenje komiteta?" upitao je kroz stegnuto grlo. Ministar odbrane je rekao najmirnije što je mogao: "Premijeru, verujem da za ovim stolom postoji konsenzus da ne možemo da se borimo i pobedimo u ratu na 2 fronta sa ovakvim protivnicima. Ako lansiramo krstareće rakete sa nuklearnim punjenjem, biće nam uzvraćeno istom merom i gubitak života civila biće potpuno neprihvatljiv. Imamo 2 mogućnosti, da se povučemo i pustimo Amerikance i Kineze da se bore na britanskom tlu, ili da pošaljemo prvi lankesterski puk da zauzme biblioteku pre nego što je se drugi dočepaju. Sa tom mogućnošću ćemo bar biti u poziciji da odlučujemo." Hastings je udario pesnicom po stolu i trznuo se od bola koji je sam sebi naneo. "U redu, uradite to. Pošaljite naše momke unutra." "Nancy i meni bi dobro došlo neko oružje," rekao je Will Danielu. "Ne znam baš," progunđao je Daniel. "Ako uđu pucajući, hoću da budem u mogućnosti da štitim svog sina najbolje što mogu." Kasija je dodirnula svog muža po ruci. "Daj im, Daniele, sada možemo da im verujemo. Zar ne misliš tako?" Daniel uzdahnu i pristade. On, njegovi sinovi i Kilan imali su sačmare na preklapanje, a Kasija je imala stari revolver koji im je rado prepustila, pružajući dršku ka njima. "Ko je bolji strelac?" upitao je Daniel. I Will i Nancy odgovoriše: "Ja." "U redu," nasmeja se Will. "Dajte ga njoj, ja udaram jače nego ona." Daniel je polako prišao do zadnjeg prozora, malo razmakao zavese i 2 puta uključio i isključio baterijsku lampu. Istog časa je sa prozora štale dospeo isti znak. "Kilan i Douglas su dobro," reče on. Pozvao je Andrewa gore na spratu. Mladić je sišao sa sačmarom
u jednoj i šoljom čaja u drugoj ruci. Dovrši čaj, pa siđi dole sa njima. Ne verujem da oni napolju znaju za drugi ulaz, ali nikad se ne zna. Ja ću ostati u kući sa devojčicama. Nedostaju nam ljudi, ali uradit ćemo najbolje što možemo. Jesi li ti dobro, momče? Andrew je imao mračan i prkostan izgled Lightburnovih i samopouzdanje najstarijeg sina. Ako dođu, ja sam spreman. Odlično, računam na tebe, reče njegov otac. Andrew je prvi krenuo niza stepenice i kroz biblioteku, na izgled ponosan na priznanje koje mu odao otac. Will, Nancy i Cassia išli su za njim. Zatekli su Filipa i Haven kako sede u izdvojenoj prostoriji na Filipovom ležaju. Dečak joj je obgrlio rukom oko ramena i na Vilovo iznenađenje nije povukao ruku kada su oni ušli. Drčanje, pomislio je Will, baš kao i ja u njegovim godinama. Cassia je pogledala Haven sa majčinskom zabrinutošću. Jesi li dobro? Ona i Filip su se bili dogovorili da ne govore o događaju u sobi pisaca. Dobro sam, rekla je ona, samo razgovaramo. Nancy nikada nije videla Filipa da grli neku devojku. Ona je bila jedina koja je izgleda bilo neprijatno zbog ovog upada. Will je to osjetio i rekao, treba da proverimo skladište. Ostavili su ih i otišli u spavaonicu. Fitilj kućne izrade protezao se nekoliko metara iz središta spavaonice, ispod vrata skladišta i do grlića velikog kanistera za gorivo. Nije bio mnogo deblji od neupredene niti konca, tako da su Will i Andrew morali da prođu čitavom njegovom dužinom da ga provere. Misliš da će ovo raditi? Upita Andrew. Nadam se da nećemo morati da proveravamo, glasio je Willov odgovor. Kenny je osmotrio unutrašnjost mračnog hangara kroz svoje naočare za noćno osmatranje. Unutra nije bilo mnogo toga, nešto farmerskog alata, nekoliko bala sena. Skinuo je policijski ogrtač i njegovi ljudi učiniše isto. Proverite postoji li na podu neki poklopac, naredio je on. Lopez ga je odmah pronašao i kada mu je Kenny klimnuo glavom, povukao je gvozdeni prsten i otvorio ga, otkrivajući mračno drveno stepenište ispod njega. Kenny je proverio niza stepenište i pogledao u svoj sat. Tačno 2 sata. Zavesa se podiže, objavio je on. Prebacili su regulatore na puškama u položaj za rafalnu paljbu i Lopez i Harper krenuše niza stepenice. Kada su sišli, zatekli su se u maloj prostoriji isklesanoj u kamenu, jedva dovoljnoj da sva trojica stanu u nju. Put su im zatvarala stara vrata od hrastovine. Bila su zaključana. Harper ih je pregledao i zaključio da su možda previše čvrsta da popuste pod udarcem ramenom. Da ih obijemo ili raznesemo, upitao je on. Kenny je nestrpljivo pogledao na svoj sat i rekao, raznesi ih. Will je čuo prasak eksplozije i shvatio šta je to bilo. Mali naboj plastičnog eksploziva kojim je razbijena brava na vratima. Dolaze, dovikao je Andrew. Zapali fitilj. Kenny je ušao sa svojim ljudima u veliku skladišnu prostoriju. Video je metalne police popunjene sušenim namirnicama i kanisterima za vodu. Na daljem kraju sobe nalazili su se druga vrata, malo rastvorena, i Harper i Lopez su im oprezno prišli. Sekundu nakon što im je Kenny rekao da nastave dalje, primetio je metalni kanister od 25 litara na podu blizu otvorenih vrata. Kada je Lopez gurnuo vrata, on viknu. Čekaj! Na pragu spavaonice Harper i Lopez su na trenutak bili zaslepljeni svetlima sa plafona i morali su da skinu svoje noćne vizire. Prva stvar koju su spazili kada im se vratio vid bio je Andrew, koji je čučao na podu sa upaljačem u ruci. Lopez je sasuo rafal iz svoje puške prema mladiću, ali fitilj je već bio upaljen. Šištao je i dimio dok je barutni rastvor sagorevao i plamen je odmicao dužinom niti, ali na 2 metra od vrata se ugasio. Will se bacio iza jednog kreveta,
čuo ženski povik i video Nancy kako preskače ležajeve, dok se nije našla pored njega, sa kasinim starim pištoljem u ruci. Još jedan rafal zakucao se u krečnički plafon tik iznad njih. Kanister, viknu Will, pucaj u kanister. Harper je stao pored Lopeza, odredio je odakle dolazi pretnja, uzeo Nancy na nišan i spustio prst na obarač. Nancy nije imala čist pogled na kanister, pa je povukla obarač pet puta, otprilike pokrivajući mesto na kome se nalazio. Jedan metak stigao je do cilja. Bomba od đubriva blesnula i eksplodirala, oslobađajući paklenu usijanu energiju unutar zatvorenog prostora skladišta. Ono što je oborilo Harpera i Lopeza bilo je skoro srednjovekovno. Vrata skladišta su se zalupila, a zatim raspala u treptaju oka. Krhotine, čija je veličina varirala od veličine trepavice do ljudske podlaktice, zarile su se od njih, od glave do pete, i bacila ih obojicu udarnom talasu eksplozije. Will se bacio preko Nancy, što je bolje mogao, ali oboje su bili zasuti krhotinama i opečeni vrelim oblakom isparenja koji se kretao munjevitom brzinom. Kenny se nalazio na suprotnoj strani od svojih ljudi u odnosu na bombu. Čuo je kako Nancyni hici odzvanjaju po metalnim policama u skladištu i trenutak pre nego što je jedno od tanadi udarilo u kanister, uspeo je da promrmlja. Prokleti pakao i odbačen je kroz skladište na stepenište naletom uzavrelih gasova. Pukovnik Wolford je upravo dobio naređenje od Ministarstva odbrane da pokrene napad na farmersku kuću. Kada je video vatrenu kuglu kako se podiže iz male kamene građevine na severnoj ivici farme, nije imao pojma ko je izazvao eksploziju, ali je smatrao da je došao pravi čas. Žurno je skovao plan napada sa učešćem snajpera za uklanjanje označenih pretnji u farmerskoj kući i oko nje. Unutar same kuće nisu se mogle odabrati mete, jer su ih zavese efikasno zaklonile. Štala je bila druga stvar. Istureni tim snajpera i izviđača primetio je kroz prozore dvojicu neprijatelja sa oružjem. Wolford je preko radija naredio snajperima da otvore vatru. Stalni komitet Politbiroa održavao je hitnu sednicu duboko u podzemnom nivou zgrade 1. avgust Centralne vojne komisije. Obično je imao 9 članova, ali svi su primetili odsustvo generalnog sekretara Vena. Ven Jun je bolestan, rekao je potpredsjednik Yi okupljenim ljudima, uz veoma blag nagoveštaj osmeha. Mogu da vas uverim da on u potpunosti podržava moje preporuke, ali spoj stresa i podmaklih godina pokazao se kao pretežak teret za njega. Njegovi lekari su ga podvrgli sedativima. Za stolom se začulo mrmljanje, dok jedan za drugim ostalih 7 vrhovnih vođa Kine nisu rekli Yiu da ga i oni podržavaju. Yi je ozbiljno klimnuo glavom i rekao: "Ovo je istorijski trenutak, drugovi. Kada budemo imali ovu biblioteku, učvrstit ćemo našu poziciju jedine istinske sile na svetu. Nećemo morati da tražimo izgovore za svoje nedelovanje. Nećemo morati da skrivamo svoje namere iza parola i šablonskih proglasa. Ovo je naš trenutak. Treba samo da je preuzmemo. Uz vaš pristanak ja ću izdati naredbu vojsci." Oni su složno podigli ruke i Yi se nije stideo da ih pusti da vide suze na njegovom licu. Na vrhu Haifela, komandir udarne grupe mornaričkih foka, također je video eksploziju koja se podigla sa krova male kamene građevine u koju su čuvari ušli. "Nešto je krenulo pogrešno," rekao je svom terenskom oficiru. "Kada se očekuje dolazak rendžera?" "Za otprilike 6 minuta. Hoćete da pozovem bazu i pitam da li su dobili znak za ulazak od tima sa jezera Grum?" "Ne," rekao je komandir. "Moramo pretpostaviti da je tim doveden u opasnost. Vreme je za improvizaciju. Ulazimo sami." Kada je jedinica mornaričkih foka počela svoj munjeviti silazak sa Haifela, komandir se okrenuo prema noćnom nebu na istoku.
Lupanje koje je čuo su proizvodili helikopteri, bez svake sumnje, ali oni nisu bili prijateljski. Trznuvši se, prepoznao je znak na helikopteru predvodniku kada je počeo da otkriva svoj položaj paljbom iz mitraljeza. Crvena zvezda narodno-oslobodilačke vojske. Daniel je postao vrlo zabrinut i dosta je razmakao zavese da bi pokušao da vidi šta se događa. U deliću sekunde je čuo bombu od đubriva, a zatim prasak rafalne paljbe, pa zatim tutnjavu mitraljeza sa Hajfela. Eksplozije i svetleći meci gore na brdu bacali su dovoljno svetlosti da primeti kako je nebo prepuno helikoptera. Nije video da je Kilana oborio pogodak snajperskog metka u čelo, ali je sa užasom gledao kako njegov sin Douglas trči kao uplašena životinja od štale prema kući. Ispustio je bolan krik kada se mladić sručio na tlo nekoliko koraka od zadnjih vrata, kada je snajper iz prvog lankasterskog puka okončao i njegov život. Kada je Will video da Nancy nije ozbiljno povređena, doviknuo je da se vrati po Filipa. Jurnuo je sa mesta gde su se skrivali, pritrčao Harperu i Lopezu i uzeo jednu od njihovih pušaka. Zatim ih je odgurnuo nogom dok su još disali, spreman da sruči metke u njih. Ali to nije bilo neophodno. Ko su oni bili? Pronašao je novčanik tanak i skoro prazan, ali novac je govorio svoju priču. Dolari. Onda je video vozačku dozvolu. Nevada. Čuvari su bili ovde. Potrčao je ka skladištu, spreman da napadne preživele, ali to je bila samo prazna pocrnela prostorija koja je zaudarala na naftna isparenja. Zatim se okrenuo na drugu stranu i pronašao Nancy, koja je sa Cassiom i ostalima bila sakrivena u izdvojenoj sobi i svi su jecali od šoka i užasa. Čuli su kako Danielovi povici dopiru iz pravca biblioteke. Napolju je pravi pakao, vikao je on. Ubili su Douglasa, za ime Božje. Nisam video Kilana. Grozničavo je pogledao oko sebe pa upitao, gde je Andrew? Cassia je mogla samo da pokaže prema spavaonici iza jauče. Daniel je pao na kolena. Isuse. Will se spustio pored njega i pogledao ga u oči. Ko dolazi? Iz kog pravca? Daniel je odgovorio ukočeno. Emocije je zamenila otupelost od šoka. Po zemlji sigurno Britanci, sa svih strana. Gore na brdu su helikopteri, pucaju na nekoga. Ne na nas. Na sebi imaju crvene zvezde. Will ustade. Britanci, Kinezi, Amerikanci. Svi oni se bore međusobno za ćup zlata. Vrata spavaonice su se otvorila. Will sa čežnjom pogleda svoju porodicu i izađe iz istvojene sobe sa puškom na ramenu i prstom stavljenim na obaraču. Odmah je spustio cev. Pisci su ulazili u koloni po jedan. S kamenjenog lica prošli su pored jedva obrativši pažnju na njega. Will doviknu u izdvojenu sobu. To su samo pisci. Cassia izađe, dodirnu svakog od njih po ramenu dok su prolazili prema svojim ležajima. Vreme im je za spavanje, rekla je ona sva uplakana. Oni sada ležu. Spavonica je bila puna zagušljivog dima, ali pisci kao da su to jedva opažali. Dvojica njih, oni stariji, nakašljali su se nekoliko puta da pročiste grlo, ali nijedan nije zastao dok su skidali sandale i zavlačili se pod pokrivače. Uskoro je ispod ćebadi virilo samo 7 riđokosih glava. Svi preživeli stajali su iza Vila, posmatrajući spavačke navike pisaca. Napolju, prigušeni debelim krečnjakom, razlegli su se smrtonosni zvuci žestoke bitke. Postoji samo jedna stvar koju možemo da uradimo, reče Will. Nancy je izgleda znala šta će on reći i klimnula mu je glavom. On je izgovorio što mu je bilo na umu, iznao svoje namere. Biblioteka je bila dragocena stvar, ali ljudi će im je oduzeti, iskoristiti za sobstvene ciljeve. Ne znam šta je njena svrha, rekao je. Možda ona postoji kao zaveštanje za nešto što mi ne možemo razumeti. Ali ne verujem da bi trebalo da iskorištavaju vlade nekih zemalja.
Bili ste dobri bibliotekari. Štitili ste svojim životima. Znam da će biti teško, ali dopustite da ovo uradim. Kasija i Daniel su uhvatili jedno drugo za ruku i Kasija privuče Haven pored sebe. Devojka je bila sva zgrčena od bola i jedva je mogla da stoji. Daniel najzad reče: "Da, nema drugog načina." "Ostanite ovde," reče Will. "Vraćam se za nekoliko minuta." Prebacio je pušku preko ramena, prišao Andrewovom telu i kada je pronašao njegov džepni nož, uputio se u biblioteku. Dok je prolazio kraj nizova knjiga, bio je svestan da prolazi čitave vekove. Jedna misa odzvanjala mu je u glavi. "Svet nastavlja svojim putem," proklet bio. "Preživećemo. Ne znam kako će to izgledati, ali preživećemo." Kanister je stajao u daljem kraju odaje na stepenicama koje su vodile u kuću. Will ga je podigao, pazeći da ne izvedi fitilj. Poneo ga je nazad u biblioteku i smestio na pod između knjiga koje su sadržale predstojeće decenije. Knjiga za koje je znao da će najviše zanimati vojske koje su pristizale. Brzo je pregledao fitilj, nije želeo da omane kao onaj prošli, pa je upotrebio Andrewov nož da ga skrati. Zapalio ga je mladićevim upaljačem i potrčao iz sve snage kroz središnji hodnik. Odbrojavao je. Računao je da ima 20 ili možda 25 sekundi, ali je pogrešio. Na broju 18, kada su izlazna vrata bila tačno ispred njega, bomba je eksplodirala. Udarni talas ga je podigao i poneo kroz vrata koje je na svu sreću ostavio otvorena. Kada je došao svesti, Nancy je klečala iznad njega na podu predsoblja, a biblioteka je bila usplamteli pakao. "Možeš li da se pomeraš?" vikala je ona. "Mislim da mogu." Sve ga je bolelo, a ušima kao da su mu zavijale sirene. "Hajde," viknula je, povlačeći ga da ustane. "Moramo da izađemo." Teturao je za njom, ali je imao dovoljno prisustva duha da uleti u izdvojenu sobu i uzme dnevnik Bena Franklina ispod svog dušeka. Nije mogao da stane u džep na njegovim pantalonama, pa je otkopčao gornje dugme i ubacio ga pod košulju. "Šta to radiš?" dreknula je Nancy. "Hajde." U spavonici su svi klonulo stajali između kreveta pisaca i žrtava položenih na pod. Haven je davala sve od sebe da uteši i zakloni svoje male rođake. Kasija i Gail su prekrile Andrewovo telo ćebetom i držeći se za ruke sa Danielom izgovorile su oproštajnu molitvu. "Napravite belu zastavu od čaršava," viknuo je Will. "Nema je više," doviknula je Kasija pokazujući prema biblioteci. "Nema je više," reče Will. "Požurite i pokrenite pisce da izađemo odavde." Pisci su se probudili na zvuk eksplozije. Svi su se uspravili u krevetima, zbacili pokrivače i počeli nožnim prstima da napipavaju svoje sandale. Sada su bili na nogama, a na licu im se pojavio prvi nagoveštaj stvarnih osjećanja koje je Will ikada video kod njih. To je izgledalo kao uzrojana zbunjenost, fizički bol. Gail je iscepala beli čaršav, a Kasija je uhvatila pisca Angusa za rame, pokazujući mu prema izlazu iz skladišne prostorije. Ali ostali pisci pošli su u suprotnom pravcu, prema biblioteci. "Ne, ovuda," vikala je Kasija za njima, ali oni su nastavili da hodaju. Čak je i Angus, star i krhak kakav je bio, uspeo da se istrgne iz njenog stiska i krene za svojim bratstvom. Kasija je jurnula do praga spavaonice, već vrelo kod vatre koja se približavala i pokušala da spreči njihovo napredovanje. Ali Matthew, koji je bio mlad i jak, progurao se pored nje, kriveći lice od nelagode. "Matthew, ne! Daniele, Haven, pomozite mi!" vrištala je Kasija. Ali već je bilo prekasno. Tri pisca su bila u predsoblju i išla pravo prema užarenom paklu biblioteke. Will je osjećao kako se vrelina pojačava i doviknuo je Danielu. "Reci joj da moramo da idemo." Daniel je zadržao Haven i doviknuo Kasiji.
To je ono što žele. Moramo ih pustiti da rade po svome. Još trojica su se progurala pored kasije i najzad je ostao samo stari Angus. Dok je prilazio, lice kao da mu je omekšalo na prizor njene žalosti i bola. Zastao je na trenutak i pogledao je u oči, pa polako krenuo za ostalim u plamen. Zbogom oče, jecala je ona padajući na kolena. Vili je vikao Danielu da ide zadnji i pobrine se da svi izađu. Uzeo je belu zastavu od Gail, pa joj je dodao Nancy i krenuo napred sa puškom na gotovs. Filip je uzeo Haven za ruku, a ona je uhvatila za ruku jednu od svojih rođaka. Daniel je podigao kasiju i napola je nosio sa sobom. Izubijana povorka je krenula prema skladišnom prostoru. Vili je proverio da li je neko ostao u prostoriji pre nego što je dao znak Nancy da povede ostale napred. Stepenište je bilo nagorelo, ali su stepenici delovali dovoljno čvrsto. Na metalnom okovu njegove jurišne puške bila je baterija i on ju je okrenuo da osvetli stepenice. Ni na stepenicama nije bilo nikoga. Kapak na vrhu stepenica bio je otvoren. Vili je nakratko provirio kroz njega za slučaj da su napolju strelci. Mala prostorija je bila sva čađava, ali prazna. Sačekao je dok svi nisu izašli na površinu i natiskali su u maloj prostoriji pre nego što je poviknuo. Izlazimo. Nenaoružani smo. Ne pucajte. Nekoliko sekundi kasnije začuo se odgovor sa britanskim akcentom. Ko ste vi? Will Piper. Izlazim sa svojom porodicom i Lightburnovima. Nismo naoružani. Krenite podignutih ruku. Jedan po jedan. Will je spustio pušku i uzeo zastavu od Nancy. Nadam se da ovi momci igraju pošteno, rekao je, dodirnuvši je po licu. Idem odmah iza tebe, reče mu ona. Prvo je proturio zastavu napolje, a onda izašao i sam, slobodne ruke dignute prema nebu. Vod iz prvog lankesterskog puka opkoljavao je hangar. Farmerska kuća obasjavala je nebo. Plamen je šikljao iz svakog prozora. Na brdima je bitka bila u punom jeku. Na trenutak je spazio američki lovački avion u niskom letu, kako raznosi helikopter projektilom. Britanski kapetan mu je pritrčao sa puškom uperenom u visini grudi. Još sedmoro ide iza mene, vikao je Will. Uglavnom žene i deca, svi su nenaoružani. Drži podignute ruke, naredio mu je. Kapetane, imate pukovnika Wulforda na radio vezi. Recite mu da je biblioteka uništena. Recite mu da to prenese Amerikancima i Kinezima. Recite mu da ova borba više nema nikakve svrhe. Vod je okružio civile, dok je kapetan hitno prenosio poruku svom pukovniku. Teško dišući, Will je gledao kako ljudi pokušavaju da uteše jedni druge. Filip je grlio Haven, koja je drhtala. Gail je privila svoje ćerke u sebe. Daniel je pridržavao kasiju, kojoj su se noge tresle. Doviknuo je svima da se drže nisko pri zemlji. Bitka je još uvek besnela. Okrenuo se Nancy, bacio zastavu i obgrlio je rukama, onako kako je ona to volela. Onako kako se osjećala bezbedno. Zatim ružan povik preseče noćni vazduh. Ovo ti je za Malcolma Fragera, ti kučkin sine. Will pusti Nancy, okrenu se prema glasu i napravi korak da je zaštiti od bilo čega što je dolazilo prema njima. Ken je istetura iz tame, lica pocrnelog i unakaženog eksplozijom. U ruci je imao vojnički nož i bacio se na Willa pre nego što je stigao da reaguje. Will je video blesak noža, osjetio pritisak i čuo pucanj puške. Kenny se teško sručio na zemlju, stenjući i kunući. Vojnik koji je pucao krenuo je napred u nameri da ispali još jedan metak, ali Will mu je rekao da stane, iznenađen što još uvek stoji i može da govori. Nancy je grozničavo kidala Willovu dugmat na košulji da stigne do rane, ali nije bilo nikakve rane. Franklinov dnevnik je ispao iz njegove košulje, prosečen od korice do korice. Pozvali su čoveka iz saniteta, a Will je kleknuo pored Kenija.
Ne osjećam svoje proklete noge, ječao je Kenny. Sačekaj malo, reče mu Will. Bićeš dobro? Kenny prosikta na njega. Znam da hoću. Ja sam iza horizonta. Will ustade pa odgovori. Pa gospodine, izgleda da ćeš biti iza horizonta u invalidskim kolicima. Uživaj u ostatku svog života. Nadam se da će biti dug. 31. poglavlje. Njihov hotel u Londonu bio je udoban i tih. Dobra usputna stanica da iz nje završe svoje obaveze pre nego što budu mogli da otputuju kući. Bilo je to malo izolovano mesto, bezbedno od novinara, a oni su se prijavili pod izmišljenim imenima. Gospodin i gospođa Franklin i njihov sin. Franklin je bilo, što ne čudi, prvo prezime koje je Willu palo na pamet. Prošli su kroz razgovore sa kambrijskom policijom, MI5 i Ministarstvom odbrane. Prošli su kroz grozni razgovor sa Lorom i Nikom O'Gregu. Ujutru će otići da prisustvuju sastanku sa zvaničnicima FBI-a i advokatima iz Ministarstva pravde u američkoj ambasadi. Taj sastanak je odlagan dok Britanija i Sjedinjene Američke Države nisu donekle popravili svoje narušene diplomatske odnose. Filip je imao sobstvenu sobu, a Nancy i Will lep apartman. Emi Petim je organizovao smeštaj i Will nije obraćao pažnju na to što pokriva troškove. Shvatio je da će to saznati kada se bude odjavljivao iz hotela. U ovom trenutku se baškario u vreloj kupci da opusti svoje izubijano telo i kada je završio sa kupanjem, pridružio se Nancy ispod prohladnih čaršafa na mekanom dušeku. Kako si? Upitala je ona. Izubijano, ali polako postajem srećen. Obgrlila ga je rukama. Misliš li da je Filip dobro? Prošao je mnogo toga za dečaka njegovih godina. Nadam se da je dobro, odgovori Will. Vezao se za Haven, zar ne misliš tako? Will klimnu glavom. Očekujem da će ostati u kontaktu sa njom. Srce je projektil koji se navodi na toplinu. Poljubila ga je. Tvoje srce doista dobro izdržava. Pretpostavljam da radi sve što srce treba da radi. Povukla je ruku i legla na leđa, gledajući u skupi gipsani plafon. Nema horizonta. Kao da mi je teret podigao se sa grudi. Osjećam da mogu da dišem, mogu da živim. Šta je sa ostatkom sveta? Upitao je on. Zar i oni također nemaju prava da dišu i žive? Šta misliš, da li će britanska ili američka vlada izdati saopštenje? Upitala je ona. Mislim da moraju objasniti šta se dogodilo u Pinu. Moraju li? Kada je vlada posljednji put ispravno postupila u vezi sa ovim? Ako mene pitaš, mi smo ti koji moraju da izađu pred javnost. Mi znamo postupak. Radili smo to i pre. Federalcima se to neće dopasti. On se nasmeja. Baš me briga. Neću moći da zadržim svoj posao. On joj pređe rukom preko lica. Onda ćeš morati da živiš na brodiću sa mnom. Samo ti sanjaj. Bila je pospana i isključila je svetlo sa svoje strane kreveta. Will je imao drugačije zamisli. Franklinov dnevnik ga je mamio. Nije imao prilike da ga dovrši, a i onako je imao posebno mesto u njegovom srcu. Spasao mu je život. Kožnu knjigu je bilo teško otvoriti, jer je Kenijev nož iskrivio i prosekao svaku stranicu. Pažljivo je rastvorio stranice dok nije našao mesto do kog je bio stigao. Naoružan moćnim i čudnim znanjem koje sada posjedujem, osjećam najsnažniji poriv da se vratim u Ameriku i pomognem svojim drugovima tokom njihovih teških trenutaka i iznesem im uveravanje da ćemo, ako se budemo borili protiv krune, pobediti. A ipak sam svejedno bio prinuđen da odložim svoje putovanje dok nisam dobio jedinstvenu priliku da pratim Abigail do Yorkshire-a, da još vidim izvođača ovih čuda na delu. Kao naučnik i filozof prirode nisam mogao da postupim drugačije. Posle odlaska sa ostrva White, Franklin je putovao sa Abigail, kočijom od Lymingtona do Londona. Tokom tog kratkog putovanja bio je obuzet najdubljim mislima.
Iako je to navelo jezike u kući da počnu da toroču, zamolio je gospođu Stevenson da primi Abigail u jednu od soba za služavke, dok je na brzinu ugovarao najam najbolje kočije i kočijaša u Londonu za putovanje do Yorkshire. Kočijaš je mislio da bi po lepom vremenu mogao stići do Malerstanga za 4 ili 5 dana, ali sada je bio januar, pa je rekao Franklinu da bi to moglo potrajati dvostruko duže. Ugovorena je cena i određen datum polaska. Pre nego što su krenuli, Franklin je napisao pismo koje će kurir poneti do Portsmuta da bi bilo poslato sljedećim linijskim brodom i dostavljeno u Virginiju. Bilo je adresirano na jednog čoveka u kolonijama za koga je Franklin smatrao da će neizbežno biti vrhovni general kolonijalnih snaga ako bude rata, plantažera i vojnika, Georgea Washingtona. U pismu je Washingtonu rekao da je raspoloženje u Londonu mračno i da nije verovatno da će kralj pristati na političke i ekonomske kompromise. To je značilo da je on podsticao Virginijce da budu od važnijeg srca i pripreme se za tegoban put koji je ležao pred njima. Čim bude uspeo da dovrši svoje planove, on će i sam otploviti u Filadelfiju i pridružiti im se radi zajedničkog cilja. A zatim je zaključio tajnovito, ali snažno: ne pitajte me kako ovo znam, ali znam to sa punom snagom od Boga date izvesnosti. Ako mi, kontinentalci, budemo nastojali da zbacimo okove koje nam je nametnula kruna silom, onda ćemo pobediti. Ponavljam, dragi moj Washingtone, ovo nije puko uverenje jednog starog optimiste. Tražim od vas da među vašom braćom u svim kolonijama proširite ovaj glas. Ovo je činjenica. Mi ćemo pobediti. Putovanje do Pina trajalo je čak i duže od najuzdržanijih kočijaševih procena, jer su naišli ne na jednu, već na dve snežne oluje u blizini Birminghama i Manchestera. Kada su najzad stigli u Malerstang, doline su bile prekrivene snegom, a podnevno sunce koje je odbleskivalo se sa brda zaslepljivalo je i izazivalo ošamućenost. Franklin je izdržao tegobe puta stoički i u dobrom raspoloženju, ali on je bio istrošen čovjek koji je patio od kašlja i dahtao ispod svog putničkog pokrivača kada su stigli do Pina. Abigail je samo donekle bila prijatan saputnik, iako je umela da mu laska i da ga nasmeje u vezi sa najbesmislenijim sitnicama. Nije mogla da mu podstakne um na suštinski način. Svaki put kada bi odlutala u mislima dok je on pričao o nauci prirodi, rekao bi joj kako bi je dečar Obnjak sada pretvorio u člana Kraljevskog naučnog društva, da može voditi valjan razgovor. Uveče bi se zaustavili i provodili noći u gostionicama duž poštanskog druma prema Škotskoj i Franklin se posvećivao zapisivanju u svoj novi dnevnik uvezan u plavu kožu, okolnosti koje su ga dovele do Vektisa, a sada i do Pina. Na dan kada su stigli do kraja puta, Abigail se nagnula kroz prozor kočije i isplakala reku suza, videvši farmu Lightburnovih. Ali kada su njeni majka i otac izašli na vrata kuće da vide kakvi to nepoznati konji njište napolju, ona je jurnula iz kočije i bacila im se u naručje. Ali zadovoljstvo Josiah Lightburna, što vidi neočekivani povratak svoje ćerke, pretvorio se u bes kada je video doktora Franklina kako poletno silazi na zamrznuto tlo, oslanjajući se na svoju artritičnu nogu. "Ko je dakle on?" cepteo je Josiah. "On je Benjamin Franklin," rekla je Abigail. "On je veoma slavan čovjek iz Amerike koji je također najljubazniji čovjek koga sam ikada srela. Bila sam budala što sam pobegla, ali nikada ne bih mogla da se vratim bez njegove pomoći." "Gde si bila?" pitala je njena majka Mary. "Uglavnom u Londonu." "Prešla si ceo taj put odande?" upitala je Mary zapanjeno. Franklin je istupio napred, pružajući ruku. "Zaista jesmo. Teško putovanje,
ali evo nas ovde, zdravog tela i radosne duše. Sa zadovoljstvom vam predajem na brigu vašu samovoljnu ćerku koja me je uverila da neće ponovo odlutati. Kako uopšte možemo da vam se odužimo, ljubazni gospodine, upitala je Mary. Želim samo smeštaj na nekoliko dana, da se oporavim pre povratka u London i smeštaj za mog kočijaša i hranu za njegove konje. Ne možeš da ostaneš ovde, prosiktao je Josiah. Oče, reče Abigail, on zna za nas, vodila sam ga u Vektis, pronašli smo tačno mesto. Ispričala si čoveku s polja, besnao je on. To je bio jedini način na koji sam mogla da ga ubedim da isplati moju obavezu i dovede me kući, jecala je ona. U redu, uđi unutra, grubo reče Josiah, tvoj čovek može da odsedne u štali. Pored rasploncele vatre, pored četiri naraštaja Lightburnovih koji su veselo čavrljali sa Abigail, Franklin je seo na najbolju stolicu, zagrejao smrznuta stopala i popio krčak jakog piva. Obećavam vam, rekao je on Josiah pod svojim džentlmenskom zakletvom, da nikada neću otkriti prirodu onoga što sam video u Vektisu i što ću videti u Pinu. Samo moram lično da se uverim u to. To je sve. Vaša tajna će biti bezbedna kod mene. Ja ne tražim zaradu od nje. To je dovelo našu Abigail nazad, reče Mary, dodajući Franklinu zdelu kuvanog mesa. Vidim u očima da je dobar čovek kome možemo verovati. Razmislit ću o tome, rekao je Josiah. Sljedećeg jutra se Franklin probudio znatno osvežen. Decu su izmestili iz kreveta da bi napravili mesta za njega i on je bio zahvalan za obezbeđenu udobnost. Sišao je niza stepenice do ognjišta i Abigail, koja je već na sebe preuzela mnoštvo kućnih obaveza. Napravila sam ti malo kaše, rekla je ponosno. Zatim se nagnula napred i šapnula mu na uho. Otac je rekao da može. Dopušteno mi je da te povedem dole ispod zemlje. Nije nameravao da odlaže pohod u tajne odaje radi zobene kaše, pa je mahanjem rukom pokazao da neće jelo i poletno krenuo za njom ni za skrivene stepenice u zadnjem delu kuće. Kada se spustio ispod nivoa poda, na trenutak je primetio Josiah koji je izgledao kao da će pljunuti. A kada se spustio najdalje što je mogao, osjetio je hladnoću tog podzemnog sveta i namirisao blag vonj kože. Ovuda, rekla je Abigail, otvarajući sebi dobro poznata vrata. On je pridržao njenu baklju. Ovde je baš kao u Vektisu. Zaista je i bilo. Lutao je po biblioteci u Pinu kao što je radio i u Vektisu, uz osjećaj začuđenosti i ushićenja, osjećajući kako silina ovog doživljaja prožima svaku poru njegovog bića. Lightburnovi koji su živeli pred nas isklesali su kamen krampovima, rekla je ona ponosno. Koliko daleko se prostire? Upitao je Franklin, pružajući svoju baklju ispred sebe. Pokazat ću ti. Nastavili su da idu u pravcu suprotnom od mesta gde se nalazila kuća, dok nisu došli do praznih polica za knjige. Pogledao je datume na najnovijim knjigama i rekao. Dakle, ovi tomovi obuhvataju vreme od 2027. do 2231. godine, a izgleda da ima dovoljno prostora za još njih u budućnosti. Da, naravno, odgovorila je ona. Nastavljamo dalje. Prošli su kroz preostali prazan prostor ogromne odaje, dok nisu došli do vrata. Ovuda? Upitao je Franklin. Ovuda, potvrdila je ona. Osjetio je kako mu se tlačice na vratu ježe od iščekivanja. Sljedeća odaja je bila manja i blistavo osvetljena desetinama debelih sveća. A oni su bili tu. 12 riđokosih muškaraca i dečaka sedelo je za stolovima, svi obučeni u jednostavne seoske tunike, potpuno obuzeti svojim radom, do te mere da uopšte nisu primećivali da je neko ušao. Franklin je stajao pred njima gledajući ih kako umaču pisaljke u mastionice i ispisuju imena i datume na pergamentu. Počeo je tiho da plače i progovorio je šapatom da ih ne bi uznemirio. Iz Božije ruke u njihove ruke.
Moja vera je uvek bila jaka, ali je sada poput tvrđave. Blagosloven sam da se nađem u prisustvu božanskog. Abigail je prošla između njih, pokazujući nežnost odlutale sestre koja se vratila kući. Dodirivala ih je po glavama i ramenima, a kada bi to uradila, na bledim licima i u zelenim očima pojavili bi se bleskovi svesti o tom dodiru. Zatim je jedan mladi pisac malo pomerio stolicu unazad i počeo da ustaje, ali ona mu je odlučno pritisnula ramena nadole i rekla: "Ne, Isače, ne." Franklin je odmah razumeo. "Shvatam," šapnuo je. "Tako se oni obnavljaju. Da li si zbog toga pobegla, Abigail?" Ona tužno klimnu glavom. "A sada mi ne smeta. Izvršit ću svoju dužnost. Ono što sam radila dok sam bila u baronovoj službi bilo je mnogo gore." Franklin je proveo dobrih sat vremena ispod zemlje, posmatrajući pisce, lutajući između gomila knjiga, izvlačeći knjige sa polica, da ih letimično razgleda, a kada je završio, povukao se u svoju sobu, otvorio svoju torbu sa priborom za pisanje i nastavio da piše u svoj dnevnik. Za večerom te noći Franklinu je dato počasno mesto za porodičnim stolom nasuprot Josaje. On im je duboko zahvalio što su mu ukazali čast da vidi njihov plemeniti poduhvat i ponovio svoju zakletvu da nikome neće reći šta je video i čuo u Pinu. Josaja ga je gledao sumnjičavo, dovršio svoj komad ovčetine i zavukao ruku ispod svoje stolice. Na Franklinovo zaprepaštenje u ruci mu je bio njegov dnevnik. Josaja je ljutito povisio glas: "Pronašli smo ovo u tvojim stvarima dok si bio u klozetu. Mi znamo da čitamo i pišemo. Znaš, videli smo da si pisao o Pinu i da si pisao o Vektisu. Ja kažem da ti lažeš." "Za ime sveta ne, dobri moj čoveče," uzviknuo je Franklin. "Vodim dnevnik isključivo za ličnu upotrebu, kako starim pamćenje mi slabi." Skinuo je svoje bifokalne naočare i pokazao na svoje lice. "Jedine oči koje će ikada videti ove stranice su moje vlastite." Josaja je pružio dnevnik jednom od svojih ozbiljnih i zamišljenih sinova i rekao: "Rad koji mi ovde obavljamo je svet. Mi smo čuvari ovih knjiga. Ne možemo dopustiti ljudima s polja da se mešaju u to. Napravili smo izuzetak sa tobom zbog ljubaznosti koju si pokazao prema našoj Abigail. I ako si gospodin, kakav izgleda da jesi, poštovaćeš svoju zakletvu o ćutanju. Ali nećeš poneti sa sobom ovaj dnevnik. On ostaje ovde." "Vrlo dobro," uzdahnuo je Franklin. "Verovatno je tako najbolje. Otići ću ujutru, radosnog srca što sam video ono što sam video. A dok vi, dobri gospodine, budete nastavljali svoj rad u ovoj predivnoj dolini, ja ću se vratiti u moju zemlju, gde ću nastaviti svoj poduhvat da oslobodim svoje zemljake iz njihovih okova." Tako završavam svoj dnevnik ovog drugog dana februara 1775. godine. Stvari koje sam video u Vektisu i Pinu ostaće skrivene na najdublje mesto u meni do kraja mog života. Osvedočio sam se u nastavak ljudske vrste koji će uslediti. Budućnost ljudi deluje i kao svetla i mračna. Svetlost dolazi iz znanja da će ljudska vrsta istrajati, ne godinama i decenijama, nego vekovima i možda milenijumima. A ipak me mrak beskrajno brine. U Vektisu sam video godine u kojima se reč Mors pojavljivala toliko puta da sam od toga sav premro. 1863. 1864. 1915. 1916. 1917. 1942. 1943. 1944. 1945. Mogu samo da pretpostavim da će veliki i užasni ratovi odnositi ljudske živote, ali ništa nije uzdrmalo temelje moje duše kao ono što sam opazio u Pinu, a što se tiče 2027. godine. Počevši od 16. dana meseca oktobra, knjiga za knjigom, polica za policom, red za redom, ogromna
plima jada. Po mojim proračunima, neizmerni broj od milijardu duša iz tog vremena nestaće tokom tog jednog meseca koji je daleko u budućnosti, a ipak dovoljno blizu da mi se srce od toga zaledi. Kakve će užasne sile razaranja ljudi stvoriti da izazovu takvu vrstu pustošenja? Jedina uteha mi je da se knjige nastavljaju i posle te grozne godine. Rađanje se nastavlja, život se nastavlja i ljudska vrsta izgleda pronalazi način da opstane. Kakva je čudna pustolovina biti ljudsko biće. Vili je spustio dnevnik i obrisao suze koje su mu peckale oči. Nancy je spavala pored njega. Što je blaže mogao, probudio joj je lakim gurkanjem. I rekao joj je, morao je da joj kaže. Do duboko u noć su grlili jedno drugo i pričali. 16. oktober 2027. Kinezi, Amerikanci, Britanci, seme onoga što je dolazilo mora da je bilo posejano tokom ovih nekoliko dana u Yorkshire Dalesu. Mislim da ću otići iz Vašingtona, rekla mu je ona. Filip i ja ćemo doći na Floridu. Imamo godinu i po dana pre nego što se to desi. Provedimo ih zajedno na suncu. Možeš da me naučiš da pecam. Poljubio ju je i pokušao da je nasmeje. To će biti loše, stvarno loše, ali bar nije kraj sveta. Još uvek želiš da izneseš pred javnost šta će se dogoditi, upitala je. Odmahnuo je glavom. Dopusti mi da još razmislim o tome. Još malo su pričali, a kada je prva svetlost dana obasjala njihovu sobu, konačno su zaspali. Epilog. Ovo je tvoja ćelija, rekla je čuvarka. Zatvorenica broj 965876 zastala je ispred ćelije i sačekala da joj čuvarka otključa. Zatvor New Hall u zapadnom Yorkshireu sazidan je nešto posle 1930. od crvene cigle i ličio je na tvrđavu. U njemu su vladale pretrpanosti buka. U ćelijama pravljenim za jednu ženu boravile su po dve. U onima pravljenim za dve kaznu su izdržavale po tri. Nova zatvorenica ušla je u ćeliju držeći svoju posteljinu, pokrivači peškire uz grudi. Vrata se zatvoriše za njom. Šta je ovo? Dočeka je druga zatvorenica. Zdepasta debelih listova iz globova koji su se videli ispod tanke žute zatvorske haljine. Samo što sam jedan šugavi dan imala ovu štenaru za sebe, a već su je popunili friškim mesom. Pokazala je gornji ležaj. Ona je tvoj. Ja sam Šila. Iz Manchestera sam. Zašto ležiš? Saučesništvo u ubistvu i ometanje sprovođenja pravde. Stvarno? Sigurno nisi skrivila ništa od toga, jel da? Izjasnila sam se kao kriva. Šila je mislila da je to urnebesno smešno. Šteta što nisi imala boljeg advokata. Koliko su ti odrezali? 2 godine. Nije to ništa. Ja sam dobila 15 godina. Kažu da sam zapalila svog momka. Nisam ja guska kao ti. Izjasnila sam se da nisam kriva. Samo nisu naseli. Kogod da ga je zapalio, stvarno je zaslužio to što je i dobio. Kako se ti zoveš? Kasija. Šila ju je odmerila od glave do pete. Hej, zar te nisam videla na TV-u?